Pre svega kad si ušla, primetio sam te visoke potpetice, štikle. High heels. Ali to neka nova moda u kući Tomašević Bosančić? Pa ja volim ove čizme, jako su udobne, iako deluju jako visoko. U svakom slučaju, uopšte nisu tema čizme, ne znam što si to pitao, ali u svakom slučaju žela sam danas da se obučem casual. Si očekivala 2 koncerta u Sava centru? Pa iskreno da ti kažem, ja jesam priželjkivala, ali sam bila zadovoljna i sa jednim. A kad mi je Bano Obradović iz Melos estrade javio da je rasprodat 25. oktobar i da otvaramo još jedan 4. novembra, bukvalno sam skakala i vrištala od sreće i ljubila ceo bend, pošto sam bila na probi tada, izljubila ceo bend, onda smo morali da prekinemo probu, pa da nazdravimo i onda je to tako bilo lepo. I stvarno su to predivne stvari, nekako sve dođe u svoje vreme. Hoće biti ćerkica u publici? Ja se iskreno nadam da hoće, mada ona oko 9 spava, a koncert počinje 8, pola 9, zavisi kako publika bude ušla, da li na vreme, to sve kreće. Tako da jedino mi je to problem, ko će da uspava. Mnogo vam hvala na podršci koju ste mi dali, svi iz Blica i vidimo se. Hvala ti.